Druga biciklistička downhill trka biće održana 9. i 10. jula u Niškoj banji. Trka će se voziti na već poznatoj Rolling Stones DH stazi dužine 1400 metara. Koliko ovaj sport pun adrenalina privlači ljude, ko može ovim da se bavi, kakva je organizacija trke i gde će se sve voziti, reći nam Aleksandar Ilić, jedan od organizatora. Aleksandar, dobrodošli u Južne vesti. Hvala vam, pozivu. Trka se zove Rolling Stones Downhill Cup 2022. Ovo Rolling Stones će se kotrljati kamenje ili biciklisti? Pa ja se nadam da se neće kotrljaju kamenje, bit ćemo nezgodno po Nišku banju, zato smo inače i nazvali, ali očekujemo biciklisti da se kotrljaju, ali na točkovima, znači zajedno sa biciklama, ne posebno. Dobro, kako uopšte, ajde prvo trci, kad počinje i kakva je staza? Trka je 9. i 10. jula, s tim što 9. jula je sam trening, 10. jula je trka. Počinje u 1 sat posle ponoći u 13 sati, traje do 16 časa, pre svega zavisi od broja takmičara koje imamo. Staza je u principu spada u malo više tehničke staze. Sporija je, više je tehnička staza, sredili smo skroz tako, potrudili smo se maksimalno da ne bude previše opasno, znači, za vozače, da nema ništa što je nepredviđeno na stazi. I imamo zaštitne mreže, imamo strunjače na opasnim, potencijalno opasnim mestima. Tako da staza je poprilično probana, mi non stop testiramo stazu da znamo u kakvom je stanju i da li, da li će odgovarati vozačima. Tako da u principu kakva će staza da bude, vidjet ćemo od komentara ljudi kad dođu. Dobro, oni će u subotu imati priliku da se upoznaju sa stazom. Da, da. Znači oni koji već nisu vozili, pošto uglavnom već dobar deo ljudi iz Srbije već vozao stazu, oni koji nisu imaju prilike ceo dan, znači u subotu od 10 sati do 6 časova posle podne, imamo 4 kombija koji ljude teraju, znači, od početka do kraja staze i ko bude želeo imaće prilike da proba već minimum 10 puta možda proba stazu i s tim što se u nedelju od 10 do 13 časova takođe trenisi. Dobro, koliko učesnika očekujete? Prijave su u toku do same trke, ali tako? Da, prijave su u toku, s tim što će većina ljudi da se pojavi, da se prijavi na dan same trke ili na dan treninga. Prošle godine smo imali 40 ljudi, ali na osnovu iskustava sa drugih trka koje su se desile ove godine u Srbiji, očekujemo između 50 i 60 ljudi minimum da se pojavi. I na osnovu, naravno, razgovora sa ljudima koji su se javili za razne informacije. Ali pretpostavljam do 60 ljudi će da dođe. Da li očekujete nekog iz inostranstva ili će samo biciklisti iz Srbije? Iz inostranstva očekujemo pre svega okolne države, konkretno Makedonija i Bugarska. Odatle očekujemo. Za Bosnu bilo je vozača koji su zainteresovani, ali još uvek ne znamo. I s tim što imamo neke vozače koji su iz raznih razloga na propotovanju kroz Srbiju, konkretno iz Nemačke i Kazahstana su se javila dva vozača da voze. Pominjali ste da je staza sređena. Kako ste sređivali, neko vam je pomogao u tome, sami vi entuzijasti i organizatori? Stazu pre svega mi održamo, znači koji smo organizatori, zajedno ostalim vozačima, jer u principu teško neko da nam pomogne, jer ipak treba ovde iskustva. Znači, ne radi se samo iskustvo u sređivanju staze, nego iskustvo u vožnji, da bi se jednostavno samo mi možemo da znamo šta je opasno, šta nije opasno, šta je lako vozljivo, šta je teško vozljivo. Ljudi koji nemaju iskustva ne bi to napravili kako treba. Jednostavno potrebno iskustvo, mora da bude vozač. Dobro, od koliko godina mogu da učestvuju u trci i kada otprilike se počinje s ovakvim vidom? U načelu ne postoji starosna granica, znači može bilo ko bez obzira na godine, s tim što deca ispod 4-5 godina nemaju dobru koordinaciju da bi vozili, ali ja lično mislim da ispod 9-10 godina jako teško da neko može da vozi. Pre svega zbog koordinacije, znači, i što su neke prepreke možda malo veće za bicikle koje oni voze, ali u načelu ljudi koji nama dolaze na trke su od 13-14 godina do 45-50 godina. U principu to je raspon godišta ljudi koji dolaze trke u Srbiji. A šta je potrebno znati osim vožnje bicikla? Potrebno se zna da se vozi bicikla na ovakvim terenima. Znači, nije isto, znači, jeste vožnja bicikle, ali ovde se u principu jako mnogo svodi na koordinaciju tela sa biciklom, znači na kontrolisanje bicikle, ima skokova, ima nekih vrlo teških delova koje
neko već ne vozi tako nešto, neće da prođe. I klizava je staza. Nije isto da voziti po asfaltu na tvrdoj zemlji i ovde. Ovde su veliki nagibi koji idu po 20 stepeni i više, 23 stepeni. Klizava je, ima mnogo prašine. Ako padne kiša, bit će blata. To se ne vozi ako neko ne zna da vozi. I ako nema odgovarajući bicikl za tako nešto. A dobro, šta je kako uopšte neko se odluči na ovakav vid želje za adrenalinom, da se kaže, evo, potrebna mu je oprema, to je verovatno presudno. Oprema kao oprema je bitna, potrebna nije, ali jako bitna, zato što jednostavno čuva čoveka od potencijalnih povreda i to drastično smanjuje inače povrede. Sad, šta je bitno sem adrenalina, mislim sem želja za adrenalinom, u principu ništa više, potrebna je volja, a to je želja za adrenalinom daje i pruža volju ljudima. I vreme. Dobro, i vreme da neko ima da vreme da vozi. Ali u principu ovo voze samo ljudi, bukvalno samo ljudi koji žele i vole adrenalinske stvari i ekstremne sportove. Pa da li ovo možda bicikl služi kao beg od urbanog života, modernog monitora, ili ovo smirivanje, ili je zapravo taj život smirivanje strasti sa biciklom? Ja bih rekao da je ovo pre svega vezano za pražnjenje, odnosno za sopstveno smirivanje, za ljudi koji znači, žele nešto što je opasno i ljudi koji imaju dosta energije, ovo je poprilično dobra stvar da se isproze i uspada uživaju u svemu tome. A da li ovde u Nišu i u okolini ima još ovakvih staza koje bi bile potencijalno dobre za ovo ili već postoje neke koje su sređene? Gle, kad je u pitanju, ova staza je pravljena staza. Ovo nije nešto što je već postojalo, da je neko pravio za pešake ili bilo što slično. Ovo je kompletno od nula pravljena staza, specijalno isključivo za biciklizam. U Nišu i okolini, čak i široj okolini, postoji dosta staza koji su na razdoraze druge načine nastale, znači pred svega ljudskom delatošću, znači potreba za pešačenjem ili potreba prolaze traktora ili kamioni. Tako da te staze ne može da se poredi sa obje, jednostavno te staze nisu napravljene za bicikla. Mogu da se voze, čak i okolini Niša za ovakav sport imamo tipa oko 18 staza, ali to su pre svega ljudske staze za pešačenje i za prevoz drveta ili šta god. A ovo je bukvalno napravljena staza i pre svega isključivo za bicikl i za ovaj vid sporta. Da, i to znači sad ova staza da će Niška banja osim po toploj vodi biti poznata i po ovakvom vidu? Pa gle, Niška banja već pokušava da se pozicionira kao neki centar za ekstremne sportove. Oni već godinama, na primjer, imaju takmičenje u paraglajdingu. Čak mislim da je u pitanju neko evropski kup. Ima i evropski i svetski su državi. Da. Što znači da njihova, kad smo došli do Niške banje, znači do opštine, kad smo pričali sa ljudima, oni su bili jako zainteresovani za ovaj vid sporta, to što je ekstreman. Drugo, u Niškoj banji se već godinama održava čak i drugi tip mountain bike trka, znači konkretno cross country. On je manje, mislim, više bezopasan, dakle, odnosno nema toliko, nije adrenalinska trka. Tako da su iz Niške banje, ja mislim, obručke dočekali da se ovako nešto održava oko njih. A gde je bilo voziti ili po Srbiji ili za stazama u okolini, gde je najopasnije, a gde je najlepše ili je opasno jednako ili lepo? Bukvalno opasno jednako ili lepo, jer ovaj sport zahteva, ako nešto popolo bezopasno i nešto običajno, dosadno je. Mislim, svi vozimo staze koje nisu opasne, naravno. Lepe su zanimljive, opet i one su imaju neku svoju zanimljivost, jer tu možemo postignemo jako velike brzine. Ali pre svega su nam bitne i najviše staze koje su tehnički teške ili koje imaju neke baš nezgodne, čak i prirodne prepreke. Od staze koje su meni lično bile malo opasnije, recimo, ili mali Jastrebac i Zlatibor, te staze su mi bile za mene lično čak možda i najteže, ali su inače tehnički dosta zahtevne. Dobro. I to su takođe pravljene staze namjenske za nas. Biciklisti i vozači u saobraćaju četvorotočkaša vode velike ratove već decenijama, pošto ste sad ulazi oba tima, da kažem, da li može neko da pobedi i koje je rešenje da, na primjer za Niš, dobio je deo biciklističke staze, ali to je jedan jako mali deo, verovatno nedovoljan za... Ko će da pobedi, pokazat će vreme, ko bi trebalo da pobedi, trebalo bi pobedi, znači neki mnogo bolji prevoz koji je održivi na nivou grada. To je opet, mislim, ja smatram da je to biciklizam.
Što se tiče staza, realno ih malo da i nema. I ove staze što su napravljene nisu napravljene baš adekvato kao što bi trebalo. I ima napravljenost tako da dolazi često do sukoba sa pešacima, znači da je staza šira nego što je pešački deo. I onda jednostavno neko od njih ne može da prolazi kako treba. Postoje iskustva pre svega iz Evrope, pošto Evropa najviše gura biciklizam, koje i ta iskustva mogu tačno da pokažu i da daju ideje kako bi to trebalo da se napravi i u kom smeru bi trebalo da se kreće prevoz u gradovima pre svega. Jer jednostavno, povećavanje broja automobila nije održivo na duže staze. Mislim, čak i proširenje ulica, povećanje broja parking mesta, to sve će samo da vodi povećavanju gužve, novom povećavanju broja automobila, tako da bih ja voleo da i smatram da je mnogo bolje biciklizam, mislim ne samo bicikla, znači i električni trotinet i bicikle, znači taj vid prevoza i naravno uz javni prevoz. A da li u Nišu, da li se primećuje da možda ide ka tome, ka tom, da kažem, zdravom načinu prevoza ili dalje je četvorotačkaši su i dalje glavni vid prevoza? Četvorotačkaši su pre svega i glavni vid i primarni vid prevoza i u Nišu i u celoj Srbiji. Znači, mala ima sredina tipa Vojvodina gde se više vozi bicikla, gde imaju tradiciju vožnje bicikla, ali ovde južno od Save i Dunava pre svega ljudi se baziraju na motornim vozilima, a prevoz biciklama uglavnom posmatruju kao ili kao nužno zlo ili za ljudi koji nemaju novac da kupe auto. Nažalost, tako je. Hvala na gostovanje i na predstavu. Hvala vama na pozivu. Gledali ste 15 minuta, moje ime je Ljubica Jocić.